Christmas memories. Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam najbolje i najgore kupovine za ovu godinu. Nadam se da vas previše ne zbunjujem i ja tamo pozadim. Možda vas pomerim još ovako. Sad je bolje. Uglavnom, kao i svake godine snimam najbolje i najgore kupovine. Objasnit ću vam šta, zašto, kako i tako dalje. Ima nekih proizvoda koje sam stavila ovde prosto jer sam mislila da ću ih nositi više, a to se prosto nije dogodilo. A ima još par proizvoda koje kao verujem da mi mnogi vole da ubacim, kao što je ona mala Balenciaga zelena Hourglass torbica. Ali zaista znala sam kad kupujem šta kupujem i svesna sam toga da neće svakodnevno da se nosi. Dok na primjer ima nekih drugih stvari koje su prosto bile fail. Tako da imamo i ove najbolje kupovine i najgore. I sigurno ima još nešto što ja nisam spomenula. Tako da ako se vi setite iz nekih mojih videa ili nečega, slobodno mi napišite. Sad smo old school, imam i svesku. Evo ovako, pošto već imam da uporedim dve stvari, ovako. Pokazat ću vam ova dva para papuča. Ovo su iz Berške. Ja sam već htjela da kupim one Yeezy, znači 1000 puta. Međutim, došla sam do cene od, sad se ne sjećam, kačila sam na story, a recimo 250 eura za papuče gumene koje su otprilike slične kao iz Berške. I iako bih kupila te Yeezy da su ok, po duplo manjoj ceni, čini mi se da njima početna bilo nešto oko 80 eura. U svakom slučaju želela sam da ih kupim, ali ne po 5 puta većoj ceni. Kupila sam ove iz Berške, nisam se pokajala ni dana. Uzela sam broj, inače sam 39, uzela sam ove 40-41, odlične, najbolji papuče koje volim da nosim po kući. I nekako, makar do sada, eto, nisam uspela da ih, da kažem, uništim. Dok, s druge strane, imam ove krznere. Doduše, one su iz Primarka, tako da to nekako, kad god ih kupim nešto u Primarku, nisam baš sigurna 100% da će da izdrži onaj pranja, kamo li nešto duže. Međutim, ovo je takav krš od papuča, ja mislim čak i u holu kada sam snimala da je meni, ne s nekim, a kada sam snimala Halloween video nosila sam ove papuče, znači sad vi pogledajte ovo, evo vidite sad ovo crno, to je svuda meni po rukama, svuda po kući i ja sam, pravo kako smo se uselili, odlepila jer sam usisavala bukvalno svaki dan jer samo u ćošku nađem ove crne dlake, tako da ove papuče bukvalno sad trenutno ne služe ni za što, stoje u ormaru i to je to. Znači ne planiram da ih nosim jer stvarno ne vredi čišćenja. Razmišljala sam da kupim Uggs papuče za po kuće, ali kao za sad mi ne treba, nosim ili japanke ili ove papuče. Ali definitivno ovaj Primark ne bih preporučila. Zatim ono što imamo, imamo dosta dobrih torbi. Recimo dobar odabir kupovine jeste bila ova Prada Nylon 2005 torba. Meni je drago što sam uzela ovo sa kožom, nije mi se do sad ništa zezalo i super je zato što iskreno desilo mi se, ne znam, sad prsne voda, prsne, šta mi je prsnulo, nije soja, ali nešto, bili smo u restoranu, nešto je prsnulo, pokudno samo se uzme vlažna maramica očisti, ovo je torbica koju nosim svakodnevno, lagane ovdje da se zakači, opet ne upada previše u oči, u smislu sad da razmišljam i neću da je nosim kad se šetam, nego samo kad idem, ne znam ja gde, gde mi sigurno ne, nosim je uvek i ona mi je stvarno za to super, jer imam dosta tih torbica kao što je na Jacquemus, Balenciaga, ne znam, Valentino i tako dalje, sad gledam odavde na gore koje prosto nisu za svaki dan i ne može ništa život da mi stane u njih i u ovo stane mi i kamera, stane mi sve što mi treba u toku dana, tako da zaista mislim da je super kupovina. I drago mi je što sam na kraju uzela ovo, a ne ono sa cirkonima jer znam da bi mi bilo stres, ono kad otpadne 1-2 već, nije to to. Tako da drago mi je što sam odabrala pametno što se ove torbe tiče. Što se tiče loših kupovina, imamo ovu torbu sa Santorinija. Ona i dalje ima etiketu. Ona je plaćena, mislim sad da vas ne slažem, nisam stvarno sigurno, možda sam u vlogu ima rekla, ali plaćena nešto oko 120 eura. Ne znam šta mi bi. Meni se jako svidjela, to je sad ručni rad, bila mi je cool ova fora, vidite kakva je ovako otvorena. I onda ovo kao zakačiti i bude cool torbica za svaki dan. Ja sam mislila da je to predobro. To je nešto Lena Kalidis. Ima u Atini prodavnicu i tamo na Santoriniju. Sve je handmade. Jako je lepa torba. Ja sam je zamislila da nosim recimo na Santoriniju na plažu. Međutim, znači etiketa nije ni skinuta. Kamoli nešto više. Opet kažem, možda sljedećeg leta bude mi super aktualna. Nosit ću i tako dalje. Ali za sad bukvalno stoji ovako kao nova. Da napravimo pauzu u torbi, imam par zanimljivih stvari, a to su igrice za Sony. Naprimjer, It Takes Two, igrica koja je inače za tvoje, koja se apsolutno isplatila jer smo završili kroz par nedelja. I imamo Sims koji sam ja kupila, iako inače, obično nikad nije kao ja sad sednem i radim samo jednu stvar, nego ja i kad gledam film nešto radim tako dalje, prosto nervčik sam, ne mogu, uhvati me panika, razmišljam šta sve treba da uradim i na kraju nešto što treba mi bude zabava, za mene bude stresno jer se osjećam kao da trošim vreme, to je glupo, znam i vremenom će se to promeniti. Ali ne s igricama, tako da ove Sims koji smo kupili, koji sam ja tražila, u tom momentu nigde živo nije bilo Simsa,
Tako smo na kraju uzeli Sims X Star Wars bundle, koji izgleda ovako. Dva puta sam upalila, od toga ovog puta nisam sačuvala to što sam radila, zato što šta znam, nije mi toliko zanimljivo, dok ova igrica It Takes Two, Overcooked i još jedna zapisala sam ime, A Way Out, to su tri najbolje igrice koje ako ste s družitom, s dečkom, sestrom, bratom, kako god možete da igrate, one su multiplay, tako da apsolutna preporuka za njih, a ovaj Sims prosto nije se dogodio, ja nisam osoba koja je tako, eto, play kući, sad ja sama sa sobom da igram igricu, bukvalno ono, noge mi se tresu od nervoze i prosto to nije to. Onda okej, imam još dve torbice koje ću stvarno pohvaliti od srca, prva jeste Kjarina. I koliko god, i na početku su ljudi koji imali predrasute, pošto ona jeste počela kao blogerka, influencerka, njen brand, kakvo li, da li je dobro, da li nije, ljudi, ova torbica koju sam ja najviše nosila ove godine, nisam sad tačno sigurna koliko bih koštala, stvarno se ne sjećam, ali prosto možete vidjeti na samom sajtu. Unutra ima ovaj pliš koji sam ja mislila da će se odmah isprljati, to nije slučaj. Unutra je meni stajala i kamera tokom celog Santorinija, preko fora sa lancima, jer ona sama po sebi nije sad nešto da padnem tu nesvijest. Međutim, sa lancima je predobra, veram da ću nositi još dugo jer mi je zamenila onu belu purlinu i iskreno donela neki moderniji fazon. A pored nje imamo ovu torbu koju sam kupila u Milanu kada smo bila Dunja i ja u maju. I stvarno je super, poslužila je svrsi, sad trenutno ne nosim neku nimi zimska torba, inače sam mislila ranije da su mi sve torbe i za leto i za zimu i tako dalje. Međutim, možda jesu, ali u Milanu, u nekom drugom gradu, u Beogradu nekako kad se sve smrači, pa ne da mi se ne nosi ova torba ili nebitno neka od ovih šarenih, nego ono nosim najbasic moguće, pa da. Ali ne, šalim na stranu, stvarno je super. Ja sam dugo razmišljala o onoj Bottega, znači ne o onoj, nego o 10 različitih Bottega torbi, nikako nije došlo do toga da ih kao kupim. Zato što sam shvatila da ok, klasici su, ali prosto nisu za mene. To nije nešto što ja, kad je vidim, ću pasti u nesvest, lanac tih torbi je toliko težak. Znači, ja uopšte ne vidim sebe kao da ću ja sad stavim na rame i vidim da šetam u tržnom centru, po gradu, na putovanju itd. Nepraktična je torba. Ok, lepa koža, lep lanac, ekstra su stvari koje Bottega izbacuje, međutim nisam se pronašla sa tom torbom, pokušala sam jednu malu ljubi i to baš nije uspjelo, ali o tom potom. Onda za loše, da kažemo, stvari, pa mislim, nisu loše, evo, i moje patike, zbog čega? Meni se ne sviđaju, nosila sam ih par puta, ali u kom smislu nije to, trebala sam ovakve patike iskreno da uzmem crne ili bele, bile bi ono sve sivije, bile bi se svaki dan, ok su što se tiče udobnosti, međutim, ne znam, ili ovaj gornji deo treba da bude crn i možda bih čak to ja sama mogla da uradim da ih prebojem u crno, ali znate koliko mi to mrzi, ili opcija da je John neke druge boje, znači da nije ova previše jarka plava koja se uopšte ne slaže s ovim gornjim delom. Tako da, eto, pokušala sam da ih nosim, verovatno ću ih i nositi, super mi se slažu sa tim jednim kaputom, međutim, van toga, malo je mnogo imati ovakav džon i onda gore boje i tako dalje, lepše su mi prosto bile na slici. Onda, od random stvari, imamo Bostonovo omiljeno ćebe, ljudi. Ovo ćebe, znači, bukvalno, ja sam ga kupila za, ne znam, 10 do 15 eura, tako nešto u Primarku. I bila u fazonu, ma daj da kupim mekano ćebe, to uvek treba, ako ne meni, poklonit ću nekom i tako dalje. Međutim, dešava se onaj vlog kada mi odlazimo po Boston i on toliko zavolio ovo ćebe da ne može bez njega. Tu je inače Boston, ali spava. Tako da sam mogla da uzim ćebe da vam pokažem. Omiljena njegova stvar ikada i na kraju mu se slaže i sa malim krevetićem u kom spava. Od, da kažemo, loših stvari, aha, imam crnu Kenzo torbicu, bacit ću vam je ovdje. Isto kupila sam i u Milanu, ne sjećam se kad tačno, nikad je nisam nosila. E sad, nezgodno je zato što ja različite stvari nosim kada sam u Beogradu i kada negdje putujem. Zašto? Zato što recimo ovdje sam non stop u autu, sve jedno mi je da nosim malu ili veliku torbicu jer nit hodam ne znam ti nija gde, nit nosim bog oca stvari, tako da nekako ovdje mi je sve jedno, mogu svaki dan da budem u trenerici i da nosim neku već torbicu koju zaberem i to je to. Dok recimo kad negdje putujem, to je bila moja zamisla, makar da nosim tu torbicu, da mogu ostavim telefon, pare, da me neko ne pograde u većim gradovima, posebno, ja se ne sjećam, ja mislim da sam ja to na kraju kupila u Milanu, ali onda sam gledala u Barceloni i stvarno za taj tip gradova to je najbolja stvar koju možete da imate, međutim, stvarno kasnije nisam nosila. Ovdje imam ove zelene patike koje su ni tvamo ni tamo, možete vidjeti da nisu baš nošene, nosila sam ih svega možda dva put. Predobre su, prekul su, mada ove patike čini mi se da mi je Dunja donela
nisam sigurno da li je to bio novembar, oktobar, novembar, tako nešto. Tako da stvarno nisam cijela da ih iznosim, oni su mi negde na sredini. Kao i recimo još neke stvari tipa Dysona, svi me pitate da li je najbolje, da li je najgora stvar. Mnogo mi je lakše kad imam prečišćivač vazduha, ja se osjećam u mojoj glavi sigurnije. Da li on sad pravi čuda ili ne, ja ne znam, mogu da vidim naravno na aplikaciji, pratim non stop, čim otvorim prozor ono ode u žuto i tako u krug. I stvarno je odlična stvar, da li mogu da vam preporučim prečišćivač vazduha koji toliko košta i da vam kažem 100% menja vam život i tako dalje, ne, to ne mogu da uradim. Prosto imamo ga svega mjesec, tako mjesec dana, tako da ne znam, ali da čisti vazduh, da je prijatnije, apsolutno je. Od loših stvari, da, imam jednu knjigu, verovali ili ne, ovo je katastrofa. Mislim, nije katastrofa, ja sam pogrešila, ova knjiga je sigurno super. Međutim, ja sam kupila knjigu pod nazivom Biblija prodaje, vrhunski priručnik za prodaju. I kao tu je ključna informacija o novoj ekonomiji, bla bla, ja krenem da čitam to. Mislim, možda grešim, ako neko od vas pročitao, neka mi napiše, ali... Ja sam krenula sa prvih, samo da vidim dok sam stigla, 64 strane. I ovo je većinom knjiga za Amerikanci, u kom smislu? To je više za prodaju kada zovete telefonom i sad kao, ej, želite da kupite taj taj paket ili već nešto zbog čega zovu, ili recimo, bilo koja prodaja ta, da vi ne govorite ljudi da to kupe. Tako da meni ovo apsolutno ne treba. Ok, možda ima nekih zanimljivih delova, ne znam, ali mnogo sam se na početku... Prosto ovo nije naš svijet i sigurno sam da ima nekih dobrih delova tipa ovoga sljedeći put kada vam neko kaže nikada, znate da to znači ne, barem u narednih sat vremena. Jedina knjiga do sad da mogu da kažem da mi se ne dopada i da ne bih preporučila, ako vam prosto ne treba da to zašto namenjena. Od dobrih stvari, ih izdvojila jednu jaknu iz Zare. Ja sam inače ove godine stvarno htjela da kupim neku prekul jaknu. Gledala sam North Face Gucci kolekciju, međutim preskupo je, ok, prekulnije i stvarno nosila bih jako dugo. Međutim, neskodno je kod tih stvari što nekad budu samo trend i posle to je to kao, dosadno mi je, ne mogu svake godine da nosim i tako dalje. Dok recimo jaknu koju imam za skijanje, neku rozi bijelu, pa ja ne znam, 100 godine nosim i nosit ću je evo sutra kad budemo putovali na planinu. Tako da nema neku prejaku šaru kao što imaju te jakne, gledala sam sve živo, međutim shvatila sam ne želim da kupujem online, ne želim da mi neko donosi, želim da ja kada budem otišla kupim ono što želim, tako da sljedeću godinu će se to dogoditi. A za sad imamo, mislim, ovo je obično ova crna jakna iz Zare, nemam ni kod, nemam ništa na ovome, piše samo da je made in Burma. Ono što mi je cool kod njih stvarno je ekstremno toplo, jeste što ima ovo, ovo je najbolja stvar. Prvo jer mi je lakše da na hladnoći koristim telefon i onda ne moram rukavice, nego mogu samo ovo. Drugo, jako je dugačka i topla i stvarno nije bila ni 100 eura, ne sam skupila sam ju u Zagrebu u septembru, ne u oktobru. Od loših stvari koje nisam nosila, pa možda čak i sad i druga godina, znači nisu konkretno od ove godine, ali to su ove Balenciaga cipelice. Ja ne znam, imam dve stvari kod mene, tj. Dve strane kao i ove kod mene, jedna je full sportska, jedna je classic ili tako to. Međutim, kod mene ova sportska radi svaki dan, a ova aktivna je, na primjer, kada negdje otputuje. Kada negdje otputujete, vi mnogo hodate, ovo nisu cipele koje su udobne, prosto nisu prave žuljeve, 1000 puta ih obujete, to je to. Možete vidjeti po Džonu da ništa nisu nošene, zato što kogod ima ove cipele zna da posle jednog nošenja se evo ovoliko ovo izgrebalo. Tako da posle 10 prosto ovaj Džon ne liči ni nešta. Ali ovo je još jedan podsjetnik Nađa da ove čizme nosiš u narednoj godini, zato što su stvarno cool. Jedina stvar je što ja, na primjer, možda da izaberem ovo, da izaberem Martinke, to mi dodate neki vibe koji se meni sviđa opušten, dok nekako kad dobijem ovo ja se osjećam kao, e eto, ja sam sinoć baš razmišljala šta ću da obučem, da okrupim haljanu, kolahopke, 300 čuda, a ne volim, nekako sad mi je cijel taj vibe effortless. U smislu, ušla sam u ormar, izabrala par stvari, izašla i to je to. Od još dobrih, no mislim, dobra stvar što mogu da vam preporučim jeste usisivač, pošto ove godine, znate kako smo se selili, i te neke stvari su mi bile, eto, nove, zanimljive, da li je filter za vodu, onaj aquaform, ne znam, Nespresso, mašina za kafu, stvarno, ja sam mislila ranije kada mi neko kaže, jel pa postoji razlika u kafi, kao ja ne mogu tu kafu, to mi kiselo, i uvijek razmišljam kao, dobro, razmažen si, bukvalno, kao, koja je razlika. Međutim, to se uvijek misli kada se ne zna dovoljno, apsolutno za svaku temu, od vina do ne znam ja bilo kog jela i tako toga. Tako da kad smo krenuli da pijemo Nespresso i sad sam kone babe na reklami, to mi je život promijenilo, ali ne, šalim na stranu, stvarno osjeti se razlika i
to je nešto što ja to preporučujem, dok recimo ono što ne preporučujem, a setjela sam se usisivače, sam ovo zakačila na to, inače usisivač apsolutno preporučujem, to ne iz dva dijela, aha, boš, samo mi da padneš. Jeste ova boja košulje. Znači, ako nije bijelo, nemojte da uzmete ništa ni što je približno bijelo. Jer, prvo što se to nikad neće ispeglati kako treba, drugo, ovo je inače playboy košulja koja, mislim, ovo se prosto dogodi kada se uradi štampa koja je previše slična boji košulje, još i košulja prosto poluprovodna. I ovo uživo uvek izgleda kao da mi je krava lizala, ja sam to pokušala tri puta da nosim. Mogu to da nosim u Italiji ili negde, jer kao, ajde, ja sam ono turista, pusti kao turista, izgužba nema veze. Ovde opet se osjećam kao da stvarno nemam peglu kod kuće i vidite na šta liči. Tako da, moj odgovor, tačnije, ono što mi rekli, jeste ne kupujete prosto košulje ovoj boji, mislim da je previše slaba boja, a nije bela. Nemam, u principu razmišljam sad, nisam je ove godine nešto putovala ludilo, jesam, okej, išli smo 2-3 puta u Italiju, Santorini, Hrvatska, Crna Gora, 100 puta i tako dalje. Na Santoriniju zaista sve što sam kupovala, zapravo to je bilo ono prstenje i sve tog tipa. Za jedan su me slagali da neće da korodira, skinula se boje i korodirao je, ali pojma nemam sad recimo gde mi je to. Tako da smo kupovali te neke stvari koje su prilično ono neke random radnje, pa nemam ništa to puno da vam kažem. A što se tiče dizajnerske stvari, to što sam kupila sam zadovoljna. I iskreno sad kad pogledam uopšte nema toliko stvari. Ima par još torbice zapravo sad kad se prisjetim što sam sve kupila i taj kaput crni se plavim. Nezgodno je sad jer pola sam mi kod kuće, pola ovdje, pola sam dala donji i tako dalje, pa ne mogu puno da vam pokazujem. Ali znam šta bih uvrstila u najbolje, jeste ona crvena košulja koju sam nosila u Istanbulu, zaista pre-cool stvar i želja mi je da naredne godine uvrstim tako neku košulju u nešan, da nađem ko bi to mogao da napravi, da napravimo nešto što je neko cool vibe što bi diglo vaš outfit na skroz neki novi nivo. Vidjet ćemo to o tom potom, to je mnogo dobra stvar i taj kaput crni sa plavim, čak ni ne znam da li sam sliku ikada okačila u njemu. Tako da, da, zapravo sam zaboravila i taj put u Istanbul i na početku godine Koponik, ali nije bilo toliko sad milion nekih odlazaka, da li je Amerika, da li je negdje po Evropi, pa da sam je išla u neki ogroman shopping. Više je to bilo trošenje u smislu na uređaj za kuću, tako to sad da vam preporučim mašinu za veš i za sudove, ne, stvarno, od tih stvari to vam spomenem kroz vlogove ako nešto valja, ako nešto ne valja. Ajde sad ne govorim kao, e vidite ova majica iz Zare, to jest ova konkretno ne, ali mnogo njih mi se skinulo, skinulo su mi se ove slike bukvalno posle prvog pranja. Ali prosto šta da se radi, takva je štampa. Uglavnom da ne dužim više, to je bilo otprilike to što se tiče ovih kupovina. Malo da zaboravim, imamo ove Versace štikle, ove. Sećate se da sam ih kupila pre u septembru i imaju dva para iz Zare, međutim nijedne nisu nošene, ali prosto nisu štikle krive, kriva sam ja, jer niti je bilo nekih, sad da kažemo, bilo kakvih događaja, a ja uvek nekako lakše mi je daj da se uhvatim za nebitno, čizme preko kolena koje su mi jako udobne, u kojima mogu da izdržim cijelo večer, tako da ja sam kriva za to. Ali eto, to je bilo to što se tiče današnjeg videa, nadam se da vam se svidio, sutra se očekuje jedno ogromno iznenađenje koje mislim da će se mnogima skriti kao kraj vlogmasa, tako da to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio još jednom i vidimo se sutra sa još jednim videom. Ćao ljudi!